Pozdrav farmeri i farmerice. Pozdrav ljudi. Evo kao što vidite pri kraju smo sa vožnjom bala. Znači kraj mjeseca je, a mi moramo na brzinu to odraditi da ovu parcelu možemo ovaj mjesec obavezno posijati. Marina, šta si ono ti čitala, šta bi sijala tu? Pa iskreno zaboravila sam. Znao sam, toliko si mi napričala o tim sjemenima šta bi sijala i sad ti zaboravila, rekla si uljanu repicu. Zaboravila sam. Znam da sam čitala da moramo staviti Da, da maknemo malča. Tako je. Ako se dobro sjećam, pa bi to trebalo nešto orat, pa nekakvo vapno, pa ne znam sad nekakav gnoj, nešto. Baš nešto. Morat ću ponovo pogledati. Dobro, Jesi stavio? ajde. Ajde, opa beži, dobro je. Dobro. Sam da provjerim gurtne. Da se pravi pametan gurtne. Pa tako to zove. Pa piše tenis belt. U priručniku mislim. Evo ga, voziš ovaj traktor ili onaj doma? Idem ovim, možeš prekrenuti. Ajde, ja ću ići iza tebe, ispred tebe. Ovaj tvoj traktor. Baš nije nešto. Ajde, šta stala sad? Čekaj, polako. Automatski mijač nema. Pa čudno on tome... Kvačilo. Nemoj šaltat bez kvačila, krčiš. Kurplung. Kuplung, a ne kurplung. Kurplung. Kuplung. Ma ne znam ja šta je to. Ja znam da sam čula na televiziju da viču kurplung. Ne znam. Ne. Malo uspor da se ne prekreneš, ideš lijevo odmah tu sad. Odmah. A ovu gdje smo rupu slagali kod jezera. Pa jo, ne vas i to visoko naslago. Samo lagano. Kad su sve ture dosad išle i taj još će proći, samo lagano sad ponovo, ja sam nešto sam ja vozio zadnji put. A, lupa, a? Ajde još malo. Još. Dobro, gdje hoćeš da ti stavi? Tu, još malo na toj čistini. Ne, tako kak je. Tu, stan, ne, kućeš, rikvert. Stala sam. Još malo, kak zadnji put bilo? Tu, stan, tako. Stan. Neće, ručna ti slabo drži. Kako pa slabo drži, kako? Ajde, oskači. Iću pa sam cijevi. Tako. To. Sad ću ja to lagano. Joj, što mi se ne sviđa da traktor, kakav on veliki dugački nos napravio. A? Idemo. Sad ideš uzeti malčer. Jesi ti proučila šta je malčer? Jesam. Znači, ovo se rekao da je malčer, da to nije valjak. Da, to je, ono drugo je crveno je valjak. A ovo je crveno isto. A ovo što je ovako vis. Ajde, u sredinu kućeš. A dobro, čekaj, nezgodan mi taj tvoj traktor. Nije dobar je on, pa to je žuta felga, alo, ljudi ga zovu tu u selu žuta felna. Op, ne! Eto. Nisam vidjela, sorry. Eto ljudi, sljedeće što mi sad napravi. Bolje kad nju ostavim da sjedi u traktoru, da samo te gurtne skida. Molim te. Sad ja nek to ponovo slažem. Smetaš. Zaobiđi. Smetaš na te. Ne mogu, ovaj traktor je užasan. Nemoj sad prikolicu prekrenuti. Polako, tako. Uopće nisam bila te tvoje bane. Ja ne znam zašto ti njih tako ostavio tu da ih ja ne vidim. Koga ne vidiš? Pa nisam vidjela bale. Ja tu ovo s tako sjerom posjeko sve granje, to da se to sve vidi. Lijepo, kak ti tražila. I sad ti drmneš men tak u balu. A dobro, budeš ti to popravio, šta sad? Evo ga, popravljeno, onu drugu nećemo dirati. Ja trebam skuš kako to čudo radi, ja? Sad ću ja njija da uzmem. A vidjet ćemo mi kak ti to radiš. Pratim ja tebe sa dronom.
Nemoj ti mene Pa, pratiti. jesi ti rekao da mogu snimat za YouTube? Ne možeš snimat za YouTube, nema YouTube-a. Ne? Sad si farmer, nisi influencer. Ups, ja majko moja. Ovaj tvoj stvarno niti ima kočnice, niti ima kvačila, niti... Nema ništa. Kak misliš nema? Nema. Pa Voki tereci vukla snimi i onda veliš nema. Mislim da tom prilikom vrat peka. Kak misliš vrat? Kome ćeš vrat? Tebi. Dakle, ja to niš ne palim, znači samo raspakiram i trebam ići. Pa da, a šta bi palo? Pa imaš samo valjke za vuče, a jesi? Ja sam mislila Ti da- onda meni pričaš nešto si čitala, šta si čitala? Joj, kako ona mene mulja, ona je čitala. Ti ona je bila na TikToku isto, koji ja. Otkrio sam te. Ne, da te više ovakvu liniju. E. Znaš šta? Mhm. Da se jako praši. Kak misliš jako se praši? A, jako se praši. Ovo izdrž da mi ne padne ova sad bala dolje, da pravam opet ipak stav tamo na ovo. Nek mi ljepše izlak plazim gore, jel? Kak sam ono Nemoj molim te slagat nekakvu visinu, opet ću doći, lupit ću, budem sve to u jezeru još skupljala. A onda ćeš imat posla, ajoj. Ja onda bum sjedio pod vrbom i gledao kako ti plažeš. Nema druge. Malo sam vamo sunskrita nagazi, ali dobro, mladi su. Joj, što je ovaj neskudan. Pa sam uteg uzet onaj. O dobro, male su bale pa ne vija toliko. Znači, rekla si da budemo sadli kanolu, tako? Šta ti misliš kad bi ja tebi rekla da mi posadimo tu polje ruža, u polje tulipana? Tak nešto. Pa ništa, reci mi. A eto rekla. Polje tulipana posad. A šta bum radio s njima? Da budeš gledao. Pa nećeš da radi, pa viš kak malo novaca imamo već. Pa vidla sam, nemam ni za burek. I sad bi ti još tulipane neke. Kakve tulipane? Onu livadu, kad smo maknuli sjeno, znaš da smo morali ono majstoru što nam došlo u našu radionu u dvoru, pa je valjak da preštala da bude valjak i za travu, 1500 eura smo morali to doplatiti mu. A ne znam, ja sam bila... Zatim ovi su zvali iz renta kara, jel? Da? Za naš onaj mali automobil, da je nađen i sve, ali da mi njega nismo naveli u prevozu, zato što je to električna, ono, kao vozilo koje smo prevozili i nismo naveli u tome, morali smo dodatno osiguranje platiti, makar smo već sve da bi nam ga vratili. Ja mislim da su oni tebe malo preveslali. Pa šta ja znam, tak da eto vidiš, ostali smo na 900 eura, a romobil još nisu dopeli, rekeći da dok oni papirologiju to riješe, to sve do kraja mjeseca. Da će neko, ali pazi, neko dostaviti. Znači ne moramo ići po njega, već da će oni dostaviti ga. Sad, kad će to biti, ja stvarno ne znam, uglavnom ne moraš me... Šta, meni je dosta trčanja, ja sam danas trčala dok si ti tu to sve dogovarao, jer moramo se kondiciji naravno. Ja sam navikla da se bavim trčanjem, malo su me ove Pa imaš sad gdje trčat, samo ti trči. selske gospođe čudno gledale, jedna me čak pitala ko me ganja.
Da. I šta si rekla? Neke dvije su stajale i ono zgledale se. Ja mislim šta gledaju za mnom. Ješ ti osnovati svoj neki klub trčanja ili klub ogovaranja? Pa ne znam, malo su me ogovarale, ova jedna je vikala, jel nju ganja pes, jel tak nešto, šta nju ganja, ja sam sam trčala. Ne znam šta je tim ženama, one valjda ne trče. Tu mi je bala, sad jedna pala. Mhm. Ah, dobro, tu je s ove strane. Ej, Nije otišla u jezero. ono piše, si ti čiter, poslije ovog malčanja odmah oranje, jel treba prvo vapno? Ma, ono što si ti otvorila, ono što mi je poslala na WhatsApp, tamo kaže redoslijed poslova malčaj, ori, vapno i gnojidba sama ili sa sjetvom, valjanje, korov i tak dalje, žetva. Ja sam to onak malo na brzinu sam naslove gledao. Mhm. Dobro, znači... A nisi mi ovako nike gore. slike poslala. A nisam ti slike poslala. Već mi je postalo dosadno stalno čitati. Pa da. Nećemo više ni čitati. Nećemo Nećemo. čitati. Budemo vidjeli ovi Vratiti drugi se na susjedi što oni koriste, to ćemo im kupovati sebi. ovo. A jesi Malo ti oni naš čudno gledaju. gledala za kaki posao? Jer vidiš koliko malo imamo. Ove bale, ja sam gledao da ih prodamo. Cijena jedne bale možemo dobiti 200... Ne. Samo malo. Koliko je cijena bila? 32 eura, ali to je sad najmanja cijena trenutno. Znači bit će 50 eura u januaru za 1000 litara. Znači jedna bala ide maksimalno za 150 eura. Mhm. Znači jedna bala, Ma ne, to nam je premalo. tako da za sad bolje sačuvati. One su mu već stavili u štalu nešto, tako da je štala puna za kad bude čega, jel? Na šta bi ja? Mhm. Ma ne, moramo posijati ovo, to je ono što moramo prvo. Ne, moramo sad ovo posijeti. Ali, znači idemo sad, ja sam još malo pogotova sa malčanjem. Mhm. A, I? Idemo orati. da, ali imamo li plugove? Kako pitanje, jel imamo plugove? Pa jasno da ih imamo, nisi vidjela, u garaži su, ganc novi, lemeši naklepani, sve ono. Jao, što se ti praviš sad važan. Čim sam malo otišla od kuće na trčanje, ti si sad to nešto proučavao i sad se praviš važan. Nisam ja niš proučao, pa znam šta je plug. Nisam baš sigurna. Vidi kako smo složili, tam kad dođeš budeš Me vidjeti. zanima li ćeš mi znat U pokazati. stvari bolje nemoj ići gledat, ako ćeš ići gledat od pješice, ti ćeš mi to srušiti. Sad ćeš ti meni ići pokazati šta je plug. Baš me zanima da li znaš. To ne znaš šta je plug. Stari Rimljani su još orali. To znaš po slikama, a? Mhm. Eto. Pale su istrpane, lijepo, uredno, složene, kao što i trebaju biti, uredno složene. Viš? Čekaj dok ja dođem, vidim da će biti uredno. Da, znam da neće. Šta si ono ti rekla, ti bi sa John Deerom orala, jel? Ili ćeš s Masejom? Ja bi ipak mase, ali on je ima prevelik ovaj nos, naprimjer, nam baš ne boli. Dobro. Ćeš brzo biti gotova? Pa ja mislim da sad spustim dolje i da je to to. Nisam koristila onaj njihov neki GPS, šta li ono sam pisalo. Nisi koristila? Ne, išla sam u nas
gledala sam pravac. A ovaj Massey ima ugrađeno, tvornički. A John Deere sam morao doplatiti, a ovaj ima odmah. Ovaj je prepun elektronike. A meni sam fali vamo. Evo, dosta ćemo i sad tu i prikupiti. Kvačilo me ubija. Baš je nešto. Kak, pa moraš stiskat kvačilo, kako misliš kvačilo to? Stiskam, ali ja sam naučila na automatiku, znaš, to mi je problem. Evo mene doma. Paromobil je tu. To znači da su ga doveli. O, da. Evo tu, znači već su ga dopeli. Čekaj, ovo da ostavim kod jezera. Da. Tamo neko ostane gdje je bilo. Najmanje će nam sad smeta dok tamo budemo pokrčili poslije. Pa ćemo vidjeti šta ćemo tamo staviti i ostalo. A dotle... Neka kupimo bale bude štrmlja. Što tu bilo negdje u ovom smeću? Smeću? Kako smeću? Ovom... Ne čujem te, krčiš mi. Ma tu, čekaj, idemo u jezero. Kako misliš? Stvarno da odemo u jezero. A valjda nije duboko, ti se kupala. Nije duboko, nije zbog mene, ja ću isplivat van, ali ne znam traktor. A onda smo gotovi odmah. Onda se vraćamo u grad. A ne, šime. 900 eura imamo. Znaš šta? Krenula sam na krivu stranu. Pa možeš iz obje strane doći. Ili preko livade što smo kosili, ili okolo suncokreta i kanola gdje je bila. Pored kombaja gdje je vani tamo. Gdje ti odgovara? Ja znam, ali ja sam krenula totalno suprotnom smjeru. Kako misliš suprotno? A uz jezero sam nastavila dolje dalje. Evo vidite, vamo smo već stavili nastir i hrana. Cijeno i nastir već je spremno. Ne znam pošto su krave. Ja sam planirao da kupimo bar 2. Da priupitam, a? A šta ćeš sa 900 eura? Ne, ja možda kupe. Pa tele košta 200 eura. Mislim da ćemo morati ići. Čok, Ma, ništa. 1100 plus dosta, to je 1500 eura skoro krava, ništa. Ovo stoji do daljnjega zatvoreno. Daj da ja spojim klub. Tebi je spojen, Massey, ajde mrači se, moramo što prije. Zašto mi gasiš traktor sad? Rekla sad ti da ne stišeš kvačilo i sad si opet stisnuo, ajde. A zašto ti meni ugasio traktor? Pa taj troši polud tvoj. Tu neđe curi gorivo na njega. Veliš ti... Malčano je do kraja, a? Možeš lijevo motati, ajde. Žene i lijevo. Jeste li? Kaže, možeš lijevo, ono ovdje desno. A ti meni kažeš suprotno, možda bi onda napravila kad nisi htjela. Pa mislim, Wood ti je isto dosta dobro. Ja sam da vidiš malo zemlju, kakve su parcele i tako to. Ne, ja volim ići putem poznatim. Poznati putem. Ja volim, baš mi fora malo danas kad sam te bale vozio. Vidim, a sve molim te sad mi reci kad ti misliš doći do našeg polja. Ja sam već na polju, a ti još nisi ni blizu. Pa nemam ja tak brz traktor, moj 35 tamo. Pa moj ide 37. Opa. Ja mislim da je tvoj 50. To zavisi od šofera kak vozi, jel? Ja volim polako. Evo se čeviš Wooda.
sad imam jedan Uda, problem. op, viš, kako lijepo, kroz Vladovinu, hop, tu ne valja, Čini bi trebala krenuti s ove strane, bi trebala krenuti s one strane, ha? pa, ovi plugovi nam nisu okretači, tako da ideš znači prva, vidim druga, op. prva, druga, Ma ajde kreni ti, ja ću za tebe. Došla sam na krivu stranu. kako možeš doći na krivu? Čekaj, šta ti sad opet radiš? Šta pališ taj GPS, a? Ko ja? Vidim te. Pa, zašto sam ga platio? Čovjek je rekao da je ugrađen naknadno u ovoga John Deere-a, od koja smo kupili zemljište, ne znam zašto ne bi koristio ga. Ajde, gdje si? Čekaj, nešto mi nije dobro, a zaslužila sam što nije dobro. Što? Nemoj cestu orat. Malo je strugalo, ali dobro. Nemoj po cesti. Odi izađeš unutra i onda uratke ćemo naknadno. Znaš. Evo ga, idem. Ajde, ko će prije? A ti si prvi zašao. Pa da, pa ja ne znam gdje si ti. Aj, pusti malo muziku. Ma neću. Hoću ići podbeg da čujem mašinu kako ide podbeg mašina. Da čujem zvuk John Deere-a kako štekće. Ja sam pustila muziku, ne slušajte. Baš ti hvala. I drugi put. Da vidimo šta ima na radiju. Da vidimo kak Marini ide. Pa znam zašto ne ide. Stan. Zašto? Pa gle, utek si spustao na zemlju. I guraš utekom koralca. To ja znam, nisam ja to niš dizao. Pa digni ga. Ko? Krug. Ajde, u tap. To. Pa ja vidim da traktor beći, pa vi kako sam brži. Nemam ja pojma, nisam ja dirala to ništa. Ne, ja sam sigurno, jel? Automatika. Nisam ja i ne bija. Pa ja vidim da on cvili, auče, pa hoće mašina se razleti. Da ovaj starkelja mirnije radi nek tvoj. Da, misliš? Ajde. Ikaj. Lako. Aj.
Sad ti veliš da sam ja ova 2 pluda prodao i kupio veći, a? Pa ne Ta što znam. su bila na farmi. Jer ovaj traktor bi mogao možda i veći povući. Pa ne znam, evo sad ćemo mi to lijepo izorat. Pa onda ćemo se ići malo odmoriti, a? Sam malo umorna, a i gladna. Pa dobro, danas je koji 25. 8. Do kraja mjeseca budemo posijali, jel? Pa ja se nadam. Ne možemo se odjedanput. Pa nismo mi nekakvi veliki farmeri, mislim tek Kao krenuli. vamo si felšala, ajoj, Ja ni najmanje. ajoj. Ja vidim kak sad oreš dublje nego ja unutra. Koju ti liniju imaš? Pa ja ne A znam. ja ne znam. Pa ja vidim da stalno ja orem sam. Ja vidim da ja za tebom popravljam. Ja vidim da ja stalno sam orem. Ona po mojoj crti ore. Pa tu nema učinka onda nikakvoga. Evo me ovaj vidi sad. Ja ne znam, ti ljudi tu malo nekak čudno voze. Pa na glavnu cestu si ideš, šta ti? Pa dobro, ja mislim da valjda je red da vide traktor, vide da radimo nešto. Pa nema. Vidiš kak? Ne, gle budale. Imaš, čim se do sela, sam probleme s tim ljudima ima. Pa eto, babe me ogovaraju dok trčim, ovi me tu nabijaju sa autima, pa to je Bogu za plak. Najbolje ti spust ute kako sad imala i ideš sporiji. Štitiš prednjika. Evo, gdje si? Aj mi redi gdje si sad? Ja sam na vrhu briga te nisi krenuo. Ja gledam taj tvoj GPS, jel kak si već rekao da se zove, da to dobro porikta. Joj. Stalno popravljam za tebom. Popravljaš za mnom. Jesi primijetila jednu stavku? Znači vidiš koliko smo tu napravili. A vamo imamo upola manje. Da znaš zbog čega? Zato jer svaki put se voziš po mojem oranju, ne oreš novu brastu. Kao prvo to nije istina. Ne? Ne. Nego? Ti si tu felšao. Ja sam popravljala tako. Evo ja ću bez GPS-a, neću GPS-a sad, baš neću. Evo gasim GPS. Tako. Evo, ljudi pomagajte, sad će još gore biti. Sad ćeš ti vidjeti šta John Deere radi. Sad neka ja zađem u braz, evo ga. Gledaj sad. Gledaj. Šeregere. Pa mora biti brazda taka. Jak sad ide. Da me sve strah. Kad se on nakrene na jednu stranu, a ja ruku na blatobran stavim, to je ono što treba ići. To si vidio nekako. Kad radi pa sam vidjeti, jel? Sam ti rekao neću više po knjigama. Gledao sam kak susjed radi, sad ću tak i ja. Malo nam je neuredne brazde, ali nema veze, ajde. To kad podrljamo, to ne bu niko vidio. Ajme, a si ga šero, vjerom. Neka, ali ide. Viš da ide. Ma kud ide kad ja popravljam stalno za tebom? Jel opet se voziš po mojoj brazdi? Pa nema učinka, Marina, od toga. Ti si rekao da moram vjerovat onima tamo na nebu. Musku i Starlinku, a? Kak me navode. Ma, gledaj kako ja njega vidio. Gledam da mi je hauba, više je niša od haube po pola brazdi. Evo. Oj. Samo deri, vidi. Gledaj kako zatvara. Viš? Pa vidiš kako zatvara? Ma vidim ja kak zatvara i vidim ja kak ja tu zatvaram kad popravljam za tebom. Još malo lijevo, mora malo ovako. Evo ga. Ne špit, već nos. Evo, sad sam ga naštelo. Vidi sad porem. Pogledaj. Ja kad bacim pogled. Evo ja cestu orem. Samo to. Sad nek mi dođu cestari i komunalci. Sama mi to treba još.
Da mi sad oni dođu, preorali ste bankinu, preorali... Nisam ja Marina, eto tam ste njoj obratite. Crveni traktor, ne zeleni. Ja i njega smo sad lijepo sebi naštelo. Kaki GPS-i. Kauba i gotovo. Malo napred još, ajmo op. Vidim kak sad tu si narito. Viš? Ti vidjela, a? Majstorski. Šta ćeš tu popravljati sve? Ima sve da se pozna kako je izor. Evo, cijevi u brazdu, pušćeni plugovi i idemo. Evo, ma to te ja pitam, nikako zatvara. Znači, plugovi su 2 metra. A on nama računa da radimo na 1,1 metar. Eto šta se štela. Ne valja tu, vidiš. Ti velim da nije dobro uriktano. Joj, pa to su plugovi od 2 metra. Ajde, tak si prebaci. Otvori si GPS, ajde. Pa inda nisu oni naštelani. Znači, tamo stavi prvo gore na 2 metra. Tako, drugo stavi na 3. Drugi red. To. Drugi red. Koji to? Ne znam koji Taj drugi klizdač, ajde, na 3 stavi. Tako, i sad potvrdi sve. I sad zabrazdi. Pa vidim ja da nešto, pa znam da su ovi plugovi GPS uopće nismo ukucali podatke u GPS, mi smo samo nastali s tim plugovima, ko zna ko je to rito prije nas. Pa vidiš, sad kad budeš išla od pola po ovoj mojem, gdje si, ješ ubrig ili podbrig? Pa idem bubre. Ma, trebalo si zarezat novu brazdu pored. Ali dobro, sad ispeljaj tu kak je. Tak. Ja ću ovu popravit, što je ostalo i ono tamo. To ti je problem bilo, što su naši plugovi od 2 metra, a on je nama ocrtavao 1 metar i 10 centimetara. Kužiš? Ej, tu smo se gubili. Kužiš? Parcela je tu malo širija dolje. A jesmo i vamo s kanala, ali ajoj. Ufi, Šta ti? malo sam ti pjesme koje znam. Vidiš kako se ja okrećem, nema da autima smetaš. Ikvrst na polje, pa onda se okreneš. Joj, da. Pa da. Onda malo na cestu plugove, pa ako zapne u plugove. Pa baš me brige. Ja se okrećem kak meni baš. Još će biti mjesta, a? Biće, a? Ovo će biti posao, video.
Kako smo si precizni. Vid. Op, malo smo luplo u plug. Odmah mi je poskočio iz brazde. Taman da sam ovaj kotač iščupao vam prije, da sam ga digao, ne bi zapeli. Oho! Gospodine, da li vi niste vidjeli da ja tu idem s traktorom? Daj ti sad uvratke zvadim van. Kakve uratke, vidiš da mi je još ostala jedna... To ću ja pust dolje. Ti si sigurno uz cestu, pa onda radi uz cestu. Direkt u ovaj moj uteg, ja si rekao da se to uteg. Kud ješ sad? Da si rekao uvrat. Pa onako si stajala. S one strane, ne mreš s te strane uvratke radi. Pa s koje strane ste bacao uvratak, Marina? Pa dobro. Joj. Bože. Ti ljudi pluvaju ovako, onako. Moraš tako biti, ne možeš biti onako. Tako je, pa. Sad ne buš brazdu na cestu baca, kako to bi izgledalo? Pa oni su me lupili, ja ću reći, to je to. Zašto ta poljana tak blizu ceste? Da je već iskoristivost. Pa nema praznog prostora, šta ćemo da trnje raste? Man ja sad njega odrežem ovak dolje. Op. Pamo GPS kad prebacim na GPS, ne vata mi odmah sve. Malo se razilazi, da mi njega bez GPS-a do dolje izvukli. Ja mislim da je to. Pa jedan trak tamo, dosta je. Mislim 2. Ti si 2. Dobro, ajde nek bude lijepo do ceste. Napravi još jedan, ajde. Ne znam, to je to. Pa ako si napravila uvratke, ja sam gore i sad ja izvučem ovo i idemo doma. Pranje i idemo u grad malo. Na muziku? Na romobilu. Može, ajmo. Ali nemamo novata. Jel dosta ovo novata što imamo? Baš mi brige. Neko će nam platiti. A ima tu u društvenom domu. Imaju zabavu večeras. Tako da upada nema, samo pijača i malo se naslonimo na šanki, malo dancamo. Muzika. Muzika. Jel ne? Pa ne moramo piti, pit ćemo vodu. Ma. Ovo voda se plaća. Onda ću poneti otići. Eto ljudi. Ovo drvo me jako To, što da kažem, toliko od ove epizode. Znači, bale smo speljali i zemlju smo jednu parcelu izorali. Imamo još tjedan dana do kraja mjeseca. Tako da u tih tjedan dana ćemo obaviti sjetvu kanole što moramo obavezno odraditi. I morat ćemo smisliti neki dodatni prihod. Nešto malo u zaradu ići. Ili njihove strojeve unajmiti. Ili naše, jer topi se. Znači mi smo i dalje 100.000 u minusu. Plus, evo ovo što je ostalo malo. Gdje si ti? Gdje je sluga ostala? Vani, a? Pa da traktor nekom to. Pa što tamo ih ostalo, budi smetali. Mogla si vamo dole kod plota. Ili kod štale vam. Sebi še nisam. Ja ću ovdje ih ostati, kad dođe kiša, neki kiša pere. Tako. Kud ćeš? Da traktor stavimo pod krove, ala?
Ajmo, idemo. Čekaj da se umijem. Pa ideš sad tuširat se, A ne mogu ajde. takav Vukuću zaći, da se malo operem. Ajde. Ljudi, evo, nestrpljiva je. Znam da vam se video svidio sigurno. Ako niste pretplatnici, lupite subscribe, pretplatu. To vas ljudi ništa ne košta. Like, dijeljenje, komentari sa idejama. Marina, nisi ljesu zatvorila. I neću. Aromobil. Ti neko ukrade, šta znaš kakvi su ljudi? Baš oni znadu šta je romobil. Pa, sve šta je na cesti. O, vidi kak se vozim, ko pravi dečko. Op, uf. Baš nije najbolje ispalo. Evo ti, probaj ti. Vidim tebe. Ajde. Ljudi, uz malo vožnje Marine na romobilu, ona ne zna šta da radi, zaboravila je kako da krene. Ajde. Dok nije Šešir isto. O, vidi, zna ona, zna. Možemo zajedno. Sam da vidim. Da se uvatim ti za leđa. Emre. Tu se odjavljujemo, vidimo se u idućoj epizodi, idući put šta ćemo raditi, budete vidjeli. Znači plan je idući put sjetva, a šta će biti uz to, vidjet ćemo. Pozdrav farmeri i farmerice. Pozdrav!